Neće se ništa vidjeti. To samo u prirodi treba da se pogleda. Znači, probati da nađem vaš katalog sajta da pronađem. Mada, stvarno u prirodi treba da se vidi. Znači, ja nisam vidjela ko proizvodište, ne? Ovo je kanjiža. Kanjiža, jel da? Da. Dobro, što lepe. Samo pogledati. I ove ja mislim kanjiža. A moram ja? Da, lijepo piše. Ja se moram gledati.